akreditacija imaš za akreditaciju za tuka nemam, zapišao sam za Blegu, bez probleme. Kaj ti je za svega, da li imaš akreditaciju? Protiv izbora na ovakvu situaciju svega akreditaciju. Koji imaš starešni od ceo? Evo, druga legitimacija. Kaj, dečko, ti nema akreditacija, tuka što treba od prezbio. Kako? Nije povred.